propalica! Ko je Božja propalica? Ali baba, ali baba! Ali baba, ali baba! Ko je mama, ako tata? Ko je mama, ako tata? Robi sveta i baraba! Robi sveta i baraba! Ko je vlasnik sile zlata? Ko je vlasnik sile zlata? Ali baba, ali baba! Ali baba, ali baba! Uš, što volim zvekice dukata, dodiš svile, boju rubine i dijamanata, safira i visera. Koliko smo danas opljačkali, verni moj sabljo? 200 dinara, o najmoćniji od najmoćnijih. 200 dinara, to je malo. A koliko smo glava posekli, o dobri moj nosanjo. Jel od kupus? A od neprijatelja tupanja. A. 300, 222. Pa i to je malo. A koliko smo robinja oteli, snažni moj buzdovane? Jednu. Samo jednu? Jednu, ali vrednu. Prave lepote. Nema reču pravi. To rade moje napaćeno srce. Aj, moje neispavane oči. Glavno. Reći, Fer. Kako ide ona osnika, šifrena, formula da uđem u glupu pećinu? Ne znam, šefe, ne mogu da je zapamtim, ne ide mi u glavu. Pa zašto ti služi tolika lubenica od glave? Da mi ne pokisne stomak kad pada kiša. Dobro, ali ima bar neko malo pametno da zna tu formu. Znam ja. Reći na Sataro, okreni se. Reće biti, zvekane okreni se. Baš si zvekan se lupetaš. Magične reči su, Jordanče prevrni se. Prevrnula se tebi pamet, ikone jedan, pa kakvi te jorgani prekrivači znaš li ja ti kamena uštvo? Otvaraj se dok sam dobre volje, ako izvuče mač, teško li na tebi, otvaraj! Sedio sam se, pa trebalo bi da je sve znam i otvori se. Ili možda sezam i otvori se. Pa dobro, gde ste vi do sada? Znaš, Kevo, išli smo u šoping. Jednu pljačkicu. I šta ste mu doneli? Evo imam žvaku, vidiš. Žvaku? Aha, malo mu žvaka sam, ali možda se vidim. Ja imam lizalicu. O, lizalicu, gde ti je? Što mako, pojao sam je. A ja imam buve. Jao. Imaš li ti buve buzdolane? Ja imam samo prazan želuc. I ja. Ko bure bez vina? E, kad je tako, ja imam tu za vas jedno toplo iznenađenje. Ručak! Njopa! Toma! Ali prvo svi morate na pranje ruku i zuba. Nemoj, Kevo, majke, ti znaš da ne volimo vodu, nemoj molim te! Rekla sam na pranje, ili ništa od vode. Ovamo vodu! Dajte sapune, dajte ribaću četke. Vrlo je važno i treba znati, prejela treba ruke prati. Pače sapune malo vode, zdravlju prije i zdravlju vode. A sad? Njupa, ne reče da se donese u pečenju supa. Odmah paši. Najviše volim praseće pečenje. Paradaj salatu sa lukom i sirom. Od pita najviše one lene. Gibanice i pite sa krompirom. A ja najviše uživam uz ribu, kad ima dosta za moju tibu. U moj stomak staje sve od reda. Kolača, kompota pa do meda. Zubi su mi ošli poput zabuda. Pale se na pužere, batke žalbe. Moje stomak poput torbe, jedem supe same čorbe. Zderem ćufte, trošim novce, na podlake jenovce. U glavi mi bude zbrka, čim osjetim da će krka. Evo je, stiš, ajmo, čim ruke. Izvolite, nažderite se, da mi kome jedne. Šta je ova stomu, buba švaba? Ja ne vidim ništa. Ja im direkt. Pa, to je dno budale, jel? Kako se jede dno? Šta ovo znači? Ali kevo! Koliko truda, toliko i truda. E, pa kad je tako, i mi imamo konja za trku, tako nosim, a? Tako! Šefer, ne! Oplećim. Šefer, a kad smo oplećili konja? Nismo ukrali konja, ali jesmo šarobnu Aladinovu lampu. A to znači da nam naš Aladin može ispuniti tri želje. A
usta će nam ispati. Ustomake, dobro moj, dugački nosanje, ustomake. Zato predlažem da nam ispuni prvu želju i napravi najveću godinu. Slažete mi se? Slažem! Ajde sad ovajte mi toga, sam to pravo brzo. Samo drž kod mene. Vadi metlo, drž te, pripremi se dume. Vadi, basta! Raki! Da se sad pobijate i ovdje i da mi umrete prazni stomaka. Pravo kaže čovjek. Ostavimo to za posle ručka. Ovdje sam! Sluga vaš pokor! Slušaj, ja sam, Marko. Ovoj moj hrabroj vojci je potrebna snaga za sledeću pljačku. A snaga se da doknadio sa čime? Dobrom klopom, tako. A dobra klopom, da razumijem, vitamina, belančevina, mineralnih materija. I da čujemo ovci, dalje, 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 da čujemo. Masti leba. Masti leba, viš kako znam. Dobro. I čega još? Uglja. Sako, reci. Drva. A pravo si drvo, znaš. Ugljenih hidrata, tupani. Ugljenisanih hidranata. Tako je. Prema tome, Aladine, uključi se u ačko, ko ću reći, stvori nam švedski sos. Klopat ćemo stvor, to je. Ula, bakalula, mula. Što ovo je bilo? Čeo te vidimo, stavi mula. Slina, crkotina, mrcina. Ja uopšte nisam gledao više. Krepalina. Štakorina, isplačina! Jej, sretio sam se, pa ja sam jeo pre tri dana. Balegina, otrovčina, bljuvotina! Neka vam bude gozba fina! Kula, baha, lula, mula! Ole, a vi hrabri moji radnici, ajde malo atmosfere da čujem, ajmo! To je pljačka šijubica! To je pljačka šijubica! Ajde, sipajte, dosta, dobra. Ali baba ima sto...